Pogledajte vrednosti pirakante. Pirakanta je zimzelena ograda, žbun koji raste preko 3 metra, 4 metra visine može da poraste ako se ne reže. Ima nekoliko vrednosti koje daju taj kvalitet. Prvo što je jako otporna. U Grčkoj između autoputeva se sadi pirakanta baš zato što podnosi jako dobro vrućinu, ne treba im zalivanje, vrlo je otporna, ima jako oštre bodlje koje upravo čine ogradom kroz koju ne može da se prođe. To je dobro za vikendice, ako imamo voćnjak, ako imamo neki prostor koji želimo da ogradimo, mislimo da je pletena žica dobra, međutim pletena žica ima vek trajanja 10 godina, a ova pirakanta jednostavno narednih 30, 40, 50 godina će bez problema zatvoriti prostor da fizički ne može da se prođe kroz ovu ogradu. Ova narandžasta boja pirakante je najbolja za živu ogradu, najbolje raste, to je osnovna vrsta, postoji i crvena, tamnija, ali ona nije tako dobra izražena u žbunjanje kao ova narandžasta. Podelite drugima, budite hortikulturni, cvetni pozdrav!